Ćao svima, danas ćemo pričamo o tipovima laptopa, pošto to mnogo ljudi brkaju i ne znaju, tako da ćemo sada kažemo šta je šta, ali pre nego što počnemo da kažem kao prvo, sigurno ste i vi nekada čuli to pitanje, ili možda ste čak i vi ti koji ste pitali nekada to, da li imaš računar ili laptop? Znači, to je užasno pogrešno reći, zato što laptop jeste računar. Sve što ima procesor, RAM i tako dalje, sve je to računar, tako da čak i vaš smartfon je računar, znači tehnički jeste, nećete pogrešiti ako to kažete. Ali ajde da ne skrećemo previše sa teme, znači se vratimo na tipove laptopova. Postoje tri vrste, a to su notebook, netbook i ultrabook. Tako da ajde da krenemo da vidimo šta, koje su karakteristike svih, znači kao prvo, notebook, evo ga, znači šta je on? On je jednostavno portabilna verzija desktopa. Šta to znači? Znači da može da ima dobre performanse, ima sve što ima desktop, znači ima i optiku i tako dalje, ima i punu tastaturu, to jest tastaturu u pravoj veličini, tako da ono, u suštini tu nema šta mnogo reći. Onda idemo na netbook, koji izgleda ovako. Šta njega karakteriše? Pre svega karakteriše ga jako niska cena. A zašto to? Zato što je, kako kažem, nema toliko opcija, to jest nema toliko luksuza kao laptop, to jest kao notebook. Šta hoću da kažem po time? Znači, u najčešće će biti, vidite koliko je ovaj trackpad mali. Znači, pogledajte mi moj prst, pogledajte koliko je ovo. Znači, šta je ovo, nije ništa. Onda pogledajte kolika je to statura. Onda ekran je dosta manji, znači ovo je rezolucija 1024x600, ja mislim, ono. Znači vi ne možete neke uopšte programe tu da koristite. Onda nema optiku i tako dalje. Ali, zašto je on dobar, to jest zašto uopšte postoji, koja je njegova svrha? Ta što je jako portabilan, zašto je mali, znači evo vidite koliki je, evo da ga uporedimo sa notebookom. Znači, evo pa gledajte. Evo vidite koja je razlika. Tako da, ima i on svoje svrhe, ali naravno, znači, nema dobre performanse, ima... U 99% slučajeva će biti ovaj procesor, sad ne znam da li vidite, a to je Intel Atom, koji je loš. Mislim, loš i za neke napredne stvari, ali i za ovako... korišćenje, recimo, ono, Skype, internet i tako dalje, je odličan, a za to u suštini i služi netbook, znači ono da imate uvek ultra portabilan računar kod vas, na kome možete raditi nešto, pošto ipak na tabletu i na telefonu ne možete ipak da radite toliko stvari kao što možete na netbooku. Ali, idemo dalje, treći tip je ultrabook, a šta je on? Znači, on je po dimenziji negde između netbooka i notebooka, znači on ima tako neki 13 inča otprilike ekran. A šta njega karakteristiše, to jest koje su njegove karakteristike? To što takođe nema optiku i tako dalje, ali je jako, ima jako dobre specifikacije, znači ima dosta RAM-a, ima SSD, ima dobar procesor i tako dalje. Takođe šta ga karakteriše, koja je njegova karakteristika? Je ta što je dosta tanak, recimo. Pogledajte vi ovaj netbook koliko je debel. Ali dobro. Koja su još dobra strana ultrabooka je ta što je njegova baterija mnogo dobra. Znači, bukvalno traje ono po 10-12 sati baterija, što je retkost sa netbookovima i sa notebookovima. Postoji netbookovi koji imaju tako veliki život baterije, ali su oni dosta skuplji. Ono, klasičan netbook košta ono maksimalno 25.000, tako da ono, to je baš jeftino, ono, ko telefon da kupite. I šta još reći, u suštini, najpopularniji ultrabook trenutno je MacBook Air, koji košta ono, otprilike bubreg da prodate. Ali, eto, znači, to je to. Znači, notebook, netbook i ultrabook. Vi mi napišite u komentaru koji biste vi tip najviše voljeli da imate. Ja sam lično za notebook, znači on mi je nekako, ono, sve imaš, nije previše skup. Znači, vi dobar notebook možete nađete za 400 evra, ono. Tako da,
Jeli, to je sasvim solidno. I šta drugo reći osim to je to.